Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ponovo igramo Dusty Trip i ovog puta ćemo da pokušamo da pređemo što je više moguće. Znači igrat ćemo sami jer valjda sam gledao dovoljno tutoriala, gledao sam dovoljno svega, pa valjda sada znam kako da se igra ova igrica. Rekli ste mi prošli put da sam zeznuo auto zato što sam sipao dizel umjesto gasa, tako da moramo definitivno da pazimo na sve. Čekaj, čekaj, šta? Imamo novo vozilo, jel moguće? Gledajte koliko novih vozila, došao neki update izgleda, ljudi. Gledajte, imamo i prikolicu, i džip, i ovo, i šta sam ja ovdje video? Jel to bila Fata Morgana ili je bio neki dobar auto? Čekaj, gdje su nestali? Gdje je nestao džip? Ne znam šta se desilo. Ljudi, uzet ćemo ovaj kombi i uzet ćemo ga zato što je mnogo veći od onog običnog auta. Tako da moći ćemo više stvari da stavimo u ovaj kombi. Samo što trebamo ovdje ovo da stavimo. Gume nam trebaju. Evo su, ulele, koliko guma ovdje ima. Odlično, ovdje apsolutno imamo sve gume koje su nam potrebne. Ovo nam isto treba za kombi i motor nam treba. Ne znam gdje beše motor, ja mislim da je u autu. Motor, znači ovdje stavljamo, to je to. Fali nam još jedna vrata. Znači gas nam treba. Ovdje imamo 9 litara, tako da od sad moramo uvek samo gas da sipamo u ovaj kombi. Ako ne sipamo gas, onda će da crkne i onda smo gotovi. Valjda smo sve poneli što možemo da ponesemo odavde. Možda još neku gumu da ponesemo za svaki slučaj, jer mogu da puknu gume, to je problem isto. Ovako, to je to. Ja mislim da je to to, imamo sve što nam je potrebno. Sada možemo da uđemo ovdje, da upalimo, da spustimo ručnu i da krenemo. To je to ljudi, krenuli smo na put. I nadam se da ćemo sada stignemo barem do 10.000 km, barem se ja nadam. Također bit će razne oluje, tornado, može da se desi svašta može. I ja se nadam da neće toliko često to da bude. Da, imamo jedno svetlo također, tako da bit će zanimljivo. Okej, valjda ćemo da stignemo. Naš cilj danas je 10.000 km, ne znam da li ćemo to da uspemo, ali pokušat ćemo ljudi. Pokušat ćemo i da ne vozimo toliko brzo, jer ako vozimo previše brzo možemo da se zakucamo u nešto, a to uopšte ne valja. Također, brže trošimo gorivo, ali ne znam da li ima to veze. Ne znam da li, ja mislim da ima veze sa pređenim kilometrima. Da to uvek, ovo, da je to uvek tako. Ja mislim da je ovo, je li ovo pala noć ili? Okej, apsolutno se jedva vidi sve, ne znam da uključim svetla, tako da vozit ćemo se malo po mraku, ja mislim da je ovo pomračenje sunca, nije još mrak, ja mislim, pošto nema zvezda, nego je kao pomračenje, da, evo, vraća se sve u normalu. I taman možemo ovdje da stanemo da vidimo šta ima. Okej, ugasi auto, spusti ručnu, mislim podigni ručnu, idemo napolje da vidimo šta ima ovdje. Zombi sigurno da je postoje ovdje, okej, da, evo ga ovdje zombi. Uzmi ovo, to je to, šta ovdje imamo, nemoj da izađeš, to je to. Šta mi ovdje imamo? Ovo, voda! Voda, ne znam za šta će nam voda, za ovo? Da, za ovo nam treba voda, okej, sipaj. Zašto neće da se sipa? Aha, moram da otvorim i sada da sipam, okej, to je to. Ovo mi više ne treba, zatvaraj. Health mi je valjda pun, šta još ovdje ima? Uzet ćemo ovo, to je to, da vidimo šta ima ovdje, da li je ovo gorivo ili nešto. Dizel, ovo boga mi ne smemo da sipamo. Znači to ne smemo da sipamo, ali da li ima ovdje nešto zanimljivo što nama treba, evo ovo na primjer. Okej, šta imamo ovdje? Gas, lele, 7 litara! Odlično, odmah ćemo ovo da zakačimo ovdje. Šta imamo ovdje? 0 litara, ovo nam ne treba. Znači, gas 7 litara, ovo je odlično ljudi, sa ovim ćemo da proputujemo još puno. Šta još ima ovdje? Jel mogu nekako da ga udarim? Jel mogu da udarim ovog mutanta nekako ili sa ovim? Jel mogu da ga udarim, ne? Ma dobre, kako da ne, ima da umrem. Ovdje ja mislim da nema ništa
pametno. Tamo ima nešto crno. Ne, nije to ništa. Nema veze, ljudi, uzeli smo gas. Imamo sad gas još 7 litara. Zašto ja to ne bih odmah sipao? Krećemo, ljudi, ponovo. Imamo sad dosta gasa. Koliko ovde ulja? Dobro, potrošili smo samo 0,1. Tako da imamo dovoljno da pređemo još ko zna koliko kilometra. Nadam se da ćemo da naiđemo na još nešto. Tamo nema apsolutno ništa. Okej, prošla je vrućina. 1000 metara smo prošli, ne 1000 kilometara. 10.000 metara, ne 10.000 kilometara, ako sam pogrešio, slučajno sam. Znači, cilj mi je 10.000 metara da prođem, ne kilometara. Tako da bit će to malo duži put, ljudi. Dugačak put, u stvari. Hajde da vidimo. Tamo ima nešto, odlično, staćemo i tu. Ali tu su mutanti. Mogu ja da ga udarim nekako. To je to, lele, ali je odleteo, ljudi. Gledajte gde je odleteo mutant. Okej, nadam se da je sve u redu sa mojim autom. Mislim, ovim kombijem. Ajde vidimo šta ima unutra. Au, tu je mutant. Au, tu je još jedan. Brzo, brzo, samo uzmi i beži, samo uzmi i beži. Samo uzmi i beži. Ima da se zakačimo ovde. Sedni. Sada ćemo da ih udarimo, ljudi. Sada ćemo da ih udarimo. O, već jesmo jednog. U, obojicu smo ubili. U, ulje. Ulje, jao, ulje, ali ima vodu. Znači, kad ulje ili nešto ima vodu, moramo da otvorimo ovako da iscuri. To je to, sad ima nula vode. U stvari ima još. Evo ga, nestalo je skroz vode. Imamo 1 litar čistog ulja. To je to, ajde da vidimo šta ovde još ima. Uzet ćemo ovo. Ima i hleb. To je to, bez problema. Sada vidimo šta ima. O, ne, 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 ne. Sklanji se, sklanji se. Zakači ovo. Šta mi imamo ovde? Gas, odlično. Taman da napunimo ovaj naš kombi. O, ne, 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 ne. Oluja, oluja, oluja je došla. Okej, samo podigni ručnu da ne bismo odleteli negde. Okej, vratio se tamo, ajde da vidimo mi šta smo pronašli. Gas ili ulje ili vodu možda. Ovo smo iskoristili, e, ovo nismo. Šta ima, ovo, dizel, gas, ništa, ne isplati se ništa tamo, nema više ništa. Okej, nastavljamo put. Okej, to je to, ljudi, idemo da tražimo vodu. Znači, ostalo nam je još litar vode, a treba nam voda kako bi radio motor. Sad ne znam da li imamo mi ovde vode, posle ćemo da pogledamo, ali mislim da nemamo, moramo da pronađemo. Tamo vidim neku građevinu, nadam se da ima vode tamo. Nadam se da ima. Okej, udarili smo malo u neki kamenčić, dobro, nije ništa, nije ništa, sve je u redu. Okej, to je to, stani ovde, stani ovde. Podigni ručnu. Koliko nam fali? Jo, 0,5, ljudi. Lele, ako ovde nema vode, gotovi smo. Gotovi smo ako nema ovde vode. Ćemo da uzmemo sa nama, ne znam šta se meni dešava, šta imam ove mehuriće po sebi. Okej, to zakači, idemo, ljudi. Valjda ćemo da pronađemo negde vodu. Okej, zatvaraj ovo, podiži, spusti ručnu, idemo dalje. Ne znam šta mi se de... O, ne, ja umirem, ladno, jel se meni to... bukvalno mi se... Ou, ja umirem! O ne, o ne. Brzo ovo otvori. Daj mi hranu neku. Ja umirem, ladno, ljudi. F, to je to, jedi. Jedi. Zašto umirem? Ne, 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 nemoj da umreš, molim te. Molim te, nemoj da umreš, molim te, nemoj da umreš, molim te, nemoj... Okej, polako mi se vraća health. Idemo, okej. Ja mislim da je sve u redu sada. Ja mislim da je sve u redu, samo što nam fali voda. Tamo ima nešto. Nadam se da ovde ima vode. Nećemo toliko da se krećemo sa ovim, zato što nemamo vodu. Okej, dobre, dobre, ugasi ga. Okej, za malo da umrem. Ne znam da li od gladi ili od ovoga što mi se dešava. Gledajte, imam neke mehuriće, ne znam šta je ovo. Tamo ima nešto, tako da idemo brzo do tamo da vidimo... Da li možemo da pronađemo vodu za motor, jer nam je potrebna mnogo. A i potrebna nam je hrana, boga mi, jer ja više hrane nemam.
A ako mi hunger skroz nestane, gotov sam. Gotov sam, umirem od gladi. Ok, ovdje ćemo da stanemo. Ovdje ćemo da stanemo da vidimo da li ima nešto korisno. Dosta gasa, znači još 7 litara imamo. Što je nenormalno puno. Ali ovdje koliko vidim nema ništa. Dođi ovamo, mutante, da te malo zeznem, da vidim šta ima ovdje. Je li moguće da ovdje nema ništa? Ima hrana jedna i to je to. Samo to. Bukvalno samo to, ni pištolj, ni ništa. Barem sam pojao neki kolačić ili muffin, tako da sam našao barem hranu. Ali vodu i dalje nemam. A u daljini ne vidim ništa, tako da... Dobro, dobro, valjda ćemo da pronađemo nešto. Eno, tamo ima nešto u daljini. Okej, ima neka građevina, nadam se da ima vode, ja ne želim da mi eksplodira motor ili nešto tako. Okej, idemo blizu. Idemo ovako, to je to. U, ovo je neka velika građevina, tako da... Verovatno ima nešto ovdje. Okej, izlazi. Ajde vidimo šta ima ovdje, ljudi. Stvarno se nadam da ima voda, jer ne želim da mi eksplodira. Gle bre, ovo nema ništa. Ladno nema ništa. Ti mene zezaš. Ti mene zezaš, ladno nema ništa. Ja ne znam kako se još krećemo, ljudi. Ja stvarno ne znam kako se krećemo. O, ne, bolje. Ugasit ćemo ga. Ugasit ćemo auto dok je ovako toplo, jer ne želim da mi se pregreje. Ne želim da mi se pregreje dok je ovako toplo. Ljudi, prošla je vrućina. Tako da možemo da krenemo. Neće valjda da nam se pregreje motor. Sad više nije vrućina. Jeste da smo u pustinji, ali nadam se... Nije tolika vrućina valjda. Kao što je malo pre bila što je odjednom krenulo. Zato nisam hteo da vozim dok je ta vrućina, jer ja ne znam da li će motor da se pregreje ili ne dok je onakva vrućina. Verovatno bi crko motor. Ok, stižemo polako na 3000 km. To je moj novi rekord, iskreno. Ok, pazi na kamen, pazi na kamen, lele, kamen na sred puta. Kamen na sred puta, dobro je, dobro je, dobro je. Idemo polako, nadam se da ćemo da nađemo još neke stvari. A, zašto se ne... Nema nikakve građevine, jel, tamo je ono za kupovinu, tamo to nas ne zanima uopšte. Ok, 3000 km, evo ga, još malo, još malo, još malo. I to je to, 3000 km, ljudi. Uspeli smo da pređemo nekako. Koliko imamo ulja? Dobro, 3,8, baš malo ulja troši ovo. Ne znam zašto, ali ja se ne žalim, iskreno. Ok, našli smo neku građevinu koja leti ladno. Ou, ou, lele, lele, koliko mutanta. Lele, ja sam gladan, nadam se da ima neka hrana ovdje. Ladno, nema ništa ovdje, ni pištolj, ni ništa, jel moguće? Jedva preživljavam. Ovo teg neki, da, jeste. U, šta me ubija? Jao, glupavi zombi. Ja ga nisam ni video, mutant u stvari. Ok, daj mi da jedem tu pljeskavicu. Jer sam mrtav, gladan, to je to, uspio sam. Uspio sam. Ok, moramo unutra da uđemo. Moramo da uđemo unutra, samo što ja nemam nikakvo oružje. Lele, kakva oluja, ljudi, lele, šta je ovo? Kolika oluja, ok, barem nam nije ništa sa ovim kombijem još uvek. Još uvek nam nije potrebna toliko voda koliko se meni čini. Ok, nećemo toliko brzo, ej, nećemo toliko brzo. Možda naletimo na neki kamen. Čekaj, čekaj, možda malo da sačekamo da prođe ova oluja, jer ništa ne vidim oko sebe. Koliko ulje? Ulje, ulje bukvalno ne troši uopšte ovaj. Okej, smirilo se. Konačno. Ne znam zašto ne pada mrak, jel to kao isključeno sad ili što? Ne znam stvarno zašto ne pada mrak više u ovoj igrici. A, tamo vidim nešto odlično. Nadam se da ima vode, ja se plašim iskreno da mi ne crkne motor zato što nema vode uopšte. Ulja i, evo ga, sad se smanjilo malo ulje, ali ulja i gasa imam koliko god mi je potrebno, ali nemam toliko vode. Jao, evo ga, pregrejao se. Ladno se pregrejao, tačno sam znao, moramo malo da stanemo. Moramo da stanemo jer se pregrejao baš. Okej, nije više pregrejan. Nije više pregrejan motor, tako da možemo da se vozimo. Barem da ubijemo ove mutante. O, voda! To je to, to je to što mi treba! Zakači ga ovdje odmah i... Ajde vidimo šta je ovo. Mislim, nema šta da gledamo, samo ćemo da zakačimo i poslije ćemo da gledamo kada
Zombi nisu... izgubili smo, ljudi. Izgubili smo. Ne znam koliko smo stigli. 4000, ovo je preteško bilo. Ništa, ovdje ću da završim video. Ljudi, pokušat ću sljedeći put kad igram ovu igricu da stignem barem do 10-20 hiljada kilometara. Nadam se da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Prošao sam 4500 kilometara. Hvala vam, vidimo se.